Dobar dan. Danas ćemo raditi, samo zapisujem koliko je sati da znam koliko mi je prošlo. Danas ćemo raditi osvrt na jedno predavanje, pre par nedelja se održalo u Beogradu, koje se zove 7530 godina tradicije kod Srba. To vidite na mom desktopu, kako je najavljeno. Arhitekta Željko Utvar je pričao o tome. E sada, ja ću proći kroz njegove slajdove, i dati neke svoje komentare i imam i mojih, mislim da je 20-30 najmanje slajdova, nema veze. O čemu se radi? Radi se o povezivanju praistorije i etnologije, a to je nešto čime se ja bavim poslednjih godina. Inače, za one koji ne znaju, ja sam Tamara Komazec, orijentalni filolog, i otvorila sam školu praistorijske arheologije Sedmoreče 2013. godine. Znači, praistorijom se bavim intenzivno od tada. Poslednjih par godina malo sam uključila i etnologiju, našu narodnu nošnju, motive i tako. Što se tiče moje saradnje sa Željkom Utvarom, on je počeo, mi smo krenuli da sarađujemo jesen 2018. Zaposlila sam ga za stalno u Sedmorečju i radio je celu 2019. do marta 2020. kad se ceo sistem zbog COVID-a raspao. I uglavnom sam ja smanjila aktivnosti, više nisam imala lokale, otkazala sam lokal, već sam se preusmerila na online. Održao je nekoliko predavanja kod mene, bavio se prodajom i tako dalje, jedna je božanstvena saradnja. S tim što je okosnica bila, pošto on ima jednu jako lepu, ako ne i najlepšu zbirku etno nošnje i predmeta kod nas, znači saradnja je bila, u jednom trenutku smo odlučili da ja otvorim muzej. To je gde bi bila izložena njegova zbirka i to je trajalo 4-5 meseci u drugoj polovini 2019. godine. Taj moj muzej, to je prvi privatni etno muzej, na to sam jako ponosna, se zove Tradicionalna Srbija i znači bila je ideja da se smenjuju zbirke, a prva je bila Željkova. Nažalost, zbog novca je nije se to produžilo, ali smatram da je bilo jako značajno što je uopšte i ostvareno. E sada, zašto radim ovaj osvrt? Trenutno mi ide kurs, online kurs, vrlo komplikovan, prvi 50 predavanja sam završila, koji se zove Analiza srpske narodne nošnje, duhovni i materijalni aspekt. Ja sam o nekim od ovih, znači radim ovo u okviru kursa, namenjeno je ljudima koji ga pohađaju, ima ih stotinjak, na Facebooku u zatvorenoj grupi, ali namenjeno je njima jer su upravo poslednja neka moja predavanja bila jako mnogo sličnih stvari sam pokazivala. Zato što je moja teza da su praistorija i etnologija prožete, one prožimaju jedna drugu, da su u ovakvom, što ja kažem, u ovakvom odnosu i da praistoriju možemo pomoću etnologije mnogo bolje da rekonstruišemo. Ne možemo nikada 100%, pošto su to stvari koje su se davno dešavale, ali sa druge strane i smatram da praistorija na našem tlu, ko govorimo naravno ne uopšteno, nego na našem tlu, na Balkanu, može, znači ta neka iskustva prošlosti mogu da pomognu u, recimo, kada hoćemo da tumačimo današnje motive na nošnje i tako dalje. Sve ćete to videti tokom ovoga što ćemo proći. Ja ću spominjati, podsjećat ću moje ove sa kursa osobe kad smo šta radili i na kom predavanju. E sada, znači kako sam ja ovo shvatila? Samo da završim. Znači, pokazat ću kako se analizira neki tekst, knjiga, članak i na šta treba obraćati pažnju. Pazite, meni je dosta vremena trebalo da ovo pripremim, ne znam koliko je Utvaru trebalo mesece, ali išla sam po njegovim slajdovima. Znači, sad ćemo raditi po njegovim slajdovima, a sve ono što sam ja umetnula ćete videti šta je dodato. Jer
ovo sve sam shvatila kao neko uputstvo, kao pokazano šta nadalje trebaju, na koju stranu da se istražuje, između ostalog, pored svega onoga, naravno što se do sada radi iz oblasti etnologije i iz praistorije, to ne ostaju kao nauke normalno. Samo da vam napomenem za one koji neće gledati ovo do kraja, na kraju samog mog osvrta ću dati kriterijume vrednovanja. Znači kako mi neko predavanje, članak, knjigu, video vrednujemo. Koji su to kriterijumi po meni i koliko je ovo predavanje ispunilo te kriterijume. Odmah da kažem, svaka pohvala, odlično je. Odlično je. Detalje ćemo na kraju. E sada, ajde da krenemo da radimo. Prvo ćemo krenuti od naslova. 7530. godina tradicije kod Srba. Ja sam tu izdvojila tri teze, ali prethodno moram da kažem da je ovo malo, ne dvosmisleno, ali ovo se preciznije bi bilo zvanične tradicije kod Srba. Zašto? Znači, znamo da srpsko brojanje godina kreće od 5508. pre naše ere, na to je ciljano, pa kad se ovo sad sabere u 20. 21. veku, ovih, ono. Međutim, ako bi stvarno krenulo od 7530. tu nije Lepenski vir, tu nije Starčevo. Znači, fali nam još 4000 godina. To nam fali, jer računamo ugrubo da je sredinom 10. milenijuma pre naše ere krenuo Lepenski vir. Naravno da Željko u svojoj analizi kreće od Lepenskog vira, uključuje ga, non stop se vraća u krajnjoj liniji. Evo, vidite moj kursor, evo je praroditeljka, najpoznatija figura, znači apsolutno je uključen ovaj Lepenski vir. Ali ovde ne, po ovom naslovu. Znači, samo to onima koji možda ne znaju. Ali, šta bi bile tri teze? Samo iz naslova. Srbi su na ovoj teritoriji i nosioci su ovih kultura. To. Znači, mi smo Lepenski vir, mi smo Starčevo, mi smo Vinča i sve ono ostalo kasnije. Dva. 5508. pre naše ere je srpski kalendar i kreće naše brojanje godina. Znači, na to će se osvrtati. U zagradi ovde čitam to, napisala sam neki stran. Znači, nije vizantijsko brojanje, nego je srpsko. To, ali ne možemo sve. Samo ćemo, ja ću akcenat da stavim na ono šta je on smatrao za bitno da se kaže. I treća teza je kontinuitet. To znači, Srbi su ovde, traje zvanično od 5508. i postoji kontinuitet. Znači, nismo bili do hiljadite, pa onda gap od hiljadu godina, pa onda, ne znam, Nemanjić je ostao. Malo sam otprilike rekla godinu, nema veze. I ono što je on rekao na početku, da je teško ovo izvojiti u jasne celine. Znači, mi ne možemo da idemo sada hronološki. Moramo da skačemo na, kao da kažem, oblasti pojedine, to ćete videti. Zašto? Zato što se srpsko ognjište iz 19. veka potpuno poklapa sa vinčanskim ognjištem. Vurna, kako se zove. Ono, furuna, vurna. To je posebno. Znači, te peće i ognjišta, to je jedno posebno, ne predavanje, nego serija predavanja. Drugo, priča o Vasioni se poklapa sa kolom i slavljenjem slava. Znači, ne može na jednom mestu da spomene, nego na više mesta se javlja. Treće, povezanost današnje tradicije iz 21. veka sa najstarijim ljudskim civilizacijama iz praistorije. Znači, on faktički celo vreme govori o toj povezanosti, dosta je onako unakrsno to obradio i to je jako dobro. E, sada, što se tiče, ajde da krenemo da vam neku sliku pokažem. Ajmo ovako uvodno. E, ovo je snimljeno, znači ja sam radila ono što je Čačkalica snimila i prikazala, znači analizirala sam video na YouTube-u, to ste gledali, mada sam ove Huber, njih dvojica, ovo je na predavanju, ovo je Željko, on je bio obučen u nošnji, što je apsolutno fenomenalno i apsolutan plus. Zašto? Zato što je konzistentan.
ovo su, mada sam bila na predavanju celoga snimila, tako da sam čak i dve, tri fotke stavila iz svog telefona, što sam snimila, što nije bilo, na, nebitno. E, ovo je u muzeju, evo ga, jedan jedini tepih je bio, govorit ćemo o dvoglavom belomoru, ovo je znači Željko i Huber. Ovo imate na desktopu, ovo je druga varijanta, samo to isto isečeno. I ovo je bilo u najavi predavanja da imate jedan božanstveni zubun o kome ćemo pričati kasnije. Ovo je vinčanska figurina dvoglava. Ovo je iz Gomolave ili Gomolave. I ovo je praroditelj Kalepinski vir i dvoglavi orao. Okay. E sada. Sad možemo da krenemo na prvi slajd. Ja, znači, idem, neke stvari ću vrlo brzo i da preskočim, neke ćemo malo više objasniti. I ovo je raspored naselja Lepinski vir. Odmah čim se kaže lokalitet Lepinski vir i naselje. Naselje podrazumeva kuće i podrazumeva stanovanje. To je prva stvar oko koje se ne slaže sa zvaničnim stavom predavač, ali pre toga lokalitet Lepinski vir se otkrio 20. godina 20. veka. Znači, mi ne govorimo o tome u našoj javnosti, mi govorimo da se otkrio, ne znam, 60. pa je, ne znam, 65. krenuo Srejović da iskopava Lepinski vir i da je to trajalo par godina i da je on faktički izmešten. Izmešten je prvo u stari muzej, sada u novi muzej. Mislim, to sada, to je pre 15 godina. Bila je posle zabrana nad revizijom iskopavanja. Znate da se Lepinski vir u stvari pomera zbog gradnje brane koja je sve to potopila, podigao se nivo Dunava. Inače, by the way, da kažem, kad mi se završi ovo nošnje, a to će biti za jedno dva meseca, znači, hoću preko leta raditi 40 predavanja, kurs, to mi je kao početni i srednji, o Lepenskom viru, posle toga 40 predavanja Starčeva i posle toga 40 predavanja Vinča, znači do kraja godine. I to sve ću otvoreno na svom kanalu da stavim sedmoreči. Tako da to, ako vas nešto više zanima o tim kulturama, da znate da će da bude. Što se tiče ovoga da je otkriven pre Drugog svetskog rata, o tome sam ja prvi put čula kad sam bila na jednoj konferenciji 2012. godine i o tome je pričao Srboljub Živanović. Da se... Zašto? Zato što su seljaci iz okoline Lepenskog vira išli za Ameriku, pričali i tako dalje. Mislim, u principu sve se zna, svi sve znaju. A oni tamo znaju više od nas ovde. Ali dobro, to je jedna druga priča. Znači, pojavio se, između dva rata je bio, valjda su to te 20. 30. Jedan časopis je postojao, da li mesečnik ili dvomesečnik, o arheologiji. O arheološkim temama, to priča Živanović, i u jednom svom broju je izašlo o Lepenskom viru. Nakon toga više nije izlazio časopis. A drugi podatak koji ja znam, za koji nemam načina da proverim, to je da jedna figura iz Lepenskog vira se nalazi u Berlinskom muzeju i to od Drugog svetskog rata. Znači, to mi je bilo zanimljivo. Znači, ono, 45. tako nešto, nebitno, ali uglavnom 20 godina pre nego što smo mi zvanično to otkrili, jel? Nije važno za priču. Znači, šta se dalje kaže u predavanju? Da su važni odlasci na lokalitet i da je on spoznao neke stvari time što je tamo fizički bio prisutan, da bi se osetila energija tog podneblja. To se jako slaže. Jako se slažem, mnogo u našoj i nauci i praistoriji i etnologiji imate knjiških tipova koji nikad niti su videli nešto, niti su negde išli. Mislim da je to sasvim drugačije, pogotovo za arheologiju. Pogotovo ja sam imala, to nije prosvetljenje, ali divan trenutak da držim stvari praistorijske u rukama. Bila sam, setila sam čoveka koji ima privatnu zbirku, tako da je to nešto fenomenalno. Ali... Znači,
teza da morate da osetite energiju toga podneblja i da vam se onda su vam jasnije neke stvari kad gledate stvari koje oni vide i tako dalje. To ja uvek vidim kada odem na Vinču. I hvalim turistima, pošto, ajde, mali je muzej tamo, znači Belo brdo, to, na to mislim. Ja kažem, stojite ovako na obali i gledate u Dunav. Kako su naši stari gledali preko puta, znači samo to mogu da hvalim, ali u stvari je to poenta. Mi vidimo isto što su oni gledali. Ok, znači tu se slažem. Dalje kaže, fali neka priča o istini šta je otkopano. Ja imam problem sa tom rečju istina. Moja istina, tvoja istina. Ne govori se istina, skrivena je, skrivena znanja, skrivena istina. Mislim, meni je muka od toga. Znači, prosto mislim da moramo da imamo podatke. Znači, da vidimo sa čim raspolažemo na osnovu kog materijala nešto zaključujemo i moramo da imamo bolja tumačenja. Znači, ja smatram da treba jedna celokupna revizija tumačenja gde bi se ubacili i možda neki širi pogledi, prosto, eto, ali uz one stare, ne da sad obrišemo sve, pa sad samo ovo važi, ne. Znači, tumačenje je problem, nije toliko problem istina. I, naravno, imate načine na koji se to dolazi. E, sad bi iskoristila priliku, znači, ja sam objavila na YouTube-u, na Sedmorečju, moje predavanje zove se 45.1, to mi je prvi dao 45. predavanja sa kursa, praistorija i etnologija, paralele, motivi. E, u prvom delu sam ja pokazala šta sve, imate piramidu stepenastu na naslovnoj strani, na desktopu, to se vidi. Tu sam objasnila šta sve treba da se uredi i koji nas posao čeka da bi mi na vrhu te piramide mogli da upoređujemo dve stvari, jedna iz preistorije, druga neki deo današnje nošnje. Znači, moramo mnogo koraka da pređemo do toga. O tome ću možda usput i još nešto. Samo da vam kažem da preporučujem to predavanje, eto, prosto da biste videli moj stav šta je, koji je veliki posao nas očekuje. E sada, dalje predavač ima problem sa tvrdnjom da je Lepenski vir naselje. Znači, govori da, samo da vidim, naselje i on smatra da se tu nije živalo. I sad neke argumente, razumijem šta je sledeća slika, dobro, Treskavac je sledeća slika. Znači, kaže, takve osnove nisu do sada nađene. Evo je osnova kuće. Evo. Koji je otprilike kao neka vrsta trapeza, pa ima ovaj prošireni ovde, znači, kao kružni isečak i tako dalje. Nebitno je, to ćemo na kursu za Lepenski vir, ne možemo da se sad opterećujemo. Ali, on smatra da iz raznih razloga se ovde nije živelo. Neobično same površine osnove, to su osnovi objekata, a ne kuća. Dobro, čovek je arhitekta, valjda ima bolji uvid od nas civila. Što se tiče planine Treskavac, mislim da je ona veća od 500, nisam sigurna. Znači, ovo je Treskavac, znači ovo Lepenci gledaju preko puta. I mi smo sada ovako, mi stojimo u naselju Lepenski, ja ću ga zvati i dalje naselje, bez obzira da li su objekti ili šta li. Onda je Dunav i preko puta je rumunska granica i gledamo. E, Treskavac se zbog munja i gromova koji udaraju. Znači, Utvarov, njegov, kako se to kaže, argument je ne bi se tu gajila deca. Dobro. Idemo dalje. Znači, razmišlja se za Lepenski vir. Ajmo ovako. Znači, razmišlja se da li je natkrivena, kako bi se natkrila, evo vidite ovde, kako bi se, da li uopšte osnova objekata imala prepokrivanje, odnosno krov na glavu. On smatra da nije imala. Ovako, samo da vidim, da, to je ta osnova, to je ta osnova, pri čemu je ovo ognjište, i dalje se zove ognjište, mada ima autora, malo ćemo kasnije to, a ovde je žrtvenik, ovo je otprilike centar kuće i tako dalje. Nebitno. Znači, kaže, ne postoje jasni nalazi tragova rupa za kolje u okolini osnova kao oivičenje. Mislim, tu su postojili neke gomilice kamenja koje su bile kao opkop,
kao oko. To nije vođeno računa tokom kopanja i tako dalje. Mislim, mnogo je komplikovana priča. Ali vidite, ova dužina sa strane. Vidite moj kurs, ova dužina. E pa na dve trećine je nađeno to, kao bili su malo ukosu te neke rupe, ne znam da li na svim osnovama, ali uglavnom. Znači, na otprilike dve trećine. To ćemo isto govoriti da nije isto ako je približno. Onda nije isto. Potpuno su različite stvari. Znači, jesu te rupe, eto tu, tu. Ne znam na šta misli da se nešto šire od osnove postojali nosači koji bi držali nešto. Mislim, nemam pojma. Uglavnom postoje te i za neko kolje, za, evo, za ovo. Ali ne za ovu na početku, nego recimo ovde negde. Pa je možda to bilo ukoso. Znači to arheolozi i arhitekte rešavaju, imamo desetak rešenja, pričat ćemo o tome na drugom mestu. Idemo dalje. To dokaz da nije kuća je specifičan beton. Prvi veštački beton ovog tipa, koga nisu izmislili Rimljani, već su možda Rimljani na ovom lokalitetu utvrdili kako se pravi od laporca. Znači, beton su izmislili ljudi sa Lepenskog vira. Ja se jako slažem sa ovom tvrdnjom, mnogi su je rekli i jako mi je to zanimljivo. Znači, pazite, oni su imali tvrd beton. Kako, šta su oni radili? Sve elemente unutrašnjosti kuće nameste, znači naprave ognjište. Znači, ako je ovde u centru žrtvenik, onda su ovde bile figurine. Sad zavisi, ima ih nekoliko u nekoj kućama, ima po jedna i tako dalje. I onda kao uliju taj beton, neka vrsta kao uliju i onda tako fiksiraju te i tako dalje. Pričat ćemo, ne ovde. E sada, njegov argument da se tu nije živalo je nezaglačanost osnove. Znači, to bi se očekivalo da se tu, da su hodali duže vremena tu i živali. Nije se hodalo u nekom intenzitetu, u kontinuitetu. Za razliku od vinčanske kuće, koje su zaglačane skoro kao staklo. Međutim, ovde moram da kažem, u vinčanskim kućama one su se malo drugojačije, nije bio beton, nego su bila utabana kao zemlja, ajde da kažemo glina, zemlja, i to stvarno kada vi, recimo, malo pokvasite i onda ga glačate, to je stvarno bilo izuzetno glatko. Znači, ja ne bi beton, koji je na pola puta da bude kamen, kamena podloga, upoređivala sa mnogo mekšom podlogom koja je glina. Ne bi, ne. A kako mi znamo za tu glinu i to sve? Zbog toga što su gorele te kuće, pa se neki delovi su nam se održali i tako dalje. Znači, ovo mi se, nije mi argument. Pazite. Znači, ni ja ni onda smo u pravu. Uopšte nije poenta da neko bude u pravu. Nego je poenta da ja naglas, mislim, čovjek rekao što je imao, super je predavanje. Poenta je da ja naglas razmišljam kako bi vi onda u svojoj glavi mogli da vrtite film i da dalje možda dođete do nekih zaključaka, otkrića i tako dalje. E sada, predstava ognjišta na Lepenskom viru, to je ovo ovde, vidite, nema veze sa ognjištem. Čekaj samo da vidim. Aha, idemo sad na ovo. Znači, predstava ognja. Evo je jedna osnova kuće na Lepenskom viru, ovako, u stvari ovo pripada. E, ovde dole je Dunav. I onda, evo ga ognjište i ovo ovako ide. E sada, kaže, jako je protiv toga ovog pravougaonog ognjišta. Ja moram u ovom trenutku da kažem, jer kaže, nema veze sa ognjištem, u svim kulturama ognjište je kružno. Prvo, ne bi davala ovakve ocene, u svim kulturama je kružno. Mislim, moram da vidim na uzorku od 100 praistorijskih kultura i 100 ono, seoskog načina života, 18. i 19. veka, pa onda ću joj kažem jeste kružno. Znači, uvek, ako jednom postoji, ako jeste, znači, ne znam. Ognjište je kružno, to je prirodna formacija energije zemlje, da bi vatra lakše gorela. E, ali vidite, recimo ja evo, kod kuće, kod moje
babe, imam kamin. Kamin je četvrtast. Nije ovoliko naduž, ali je četvrtast. Ali mi kad stavimo, to je, jeste okruglasto kad se stave drva, kao logarska vatra. Ali on je veliki. Tako da je pitanje, mislim, ovo, ovde bi, ali ovo mi je jako interesantno da se dalje razrađuje, jel? E sad, on kaže da bi vatra lakše gorela, zato je bilo, a ovde je pravougaono, dugačko, uzano, duboko, drvo ne bi moglo fizički da gori. E sada, šta kaže Hristivoje Pavlović, koji je izdao dve knjige o Lepenskom viru i dosta se bavi time, on kaže ovo nisu ovde goreli vatru, ovo je pepelište. Pogotovo što neki imaju kao i u dva nivoa, kao bazenče više i niže. Dva nivoa, znači ovo je, na primjer, viši, a ovo niži nivo. Ne, oni su ovde na ulazu u kuću, znači, goreli vatru, a ovo je pepelište, gde su čuvali žar, jel, pepeo, za sutradan, da ne moraju iznova od početka da lože. To mi se čini vrlo, hajde da kažemo, logično. Znači, imamo u mnogim kulturama koncept vatre na ulazu. Vatre na ulazu koja pročišćuje. Znači, vatra kao pročišćujući element. Mislim da se tu treba malo više osvrnuti. Pazite, slažem se da su peći, da su ognjišta okrugla. Naravno, to nije sport. Mislim, govorimo o našem tlu. I danas govorim za etnologiju. Ali koncept vatre na ulazu u kuću ili na početku uličice ili tako dalje, malo kasnije spominje Vlahe, ali šta oni imaju, recimo, gledamo sve i običaje, ne mogu da širim priču. Znači, Vlasi, kada se vrate sa groblja, vi znate da treba da se ne vratite istim putem, nakon sahrane, i da operete ruke, ali tako. Oni to uzmu komad žara i onako mantaju po rukama da se pročiste vatrom. Zašto su nam bitni Vlasi? Zato što su sa ove teritorije i zadržali su jako mnogo tih starih običaja. E sada, kaže, nećemo još, Utvar kaže, ognjište Lepenskog vira je služilo u ritualne svrhe. Ok, nemam ništa protiv. Moje pitanje je, da li jedno isto ognjište može da služi i u zagrejanje, i u ritualne svrhe, i za pripremu hrane? Eto, to je moje pitanje. Kasnije ćemo nešto kratko spomenuti peći vinčanske. Ne znam da imaju nogice, vamo namo. Znači, da li su oni imali različite peći za pečenje hleba, za grejanje, za pečenje keramike? Znači, eto, postavljam pitanje. Ne moramo da damo... Osoba koja postavi pitanje ne mora da da odgovor. Znate, ovo je jedan veliki razgovor u kome treba da bude mnogo učesnika, svako sa nekim svojim specijalizovanim znanjem da da doprinos. E sad, kaže, šta kaže doktorat Ljubinke Babović, ona čuveni arheolog, koji se zove Svetilišta Lepenskog vira, je pokazala poklapanje sazvešća na nebu iz tačke posmatranja Lepenaca sa osnovama Lepenski vir. Znači, to bi nam došlo negde u oblast arheoastronomije, koja je mlada nauka kod nas, ali srećom, začeta je, postoji, dobro se radi. Znači, to bi pitanje ostavila za arheoastronome. Znači, pitanje je da li Lepenci su svojim osnovama pokazali nešto na nebu, odnosno sazvežđa na nebu, da li se poklapaju dole. Idemo dalje. Sad se postavlja pitanje, vidite ovu boju. Originalno je bilo jarko-crveno. Jarko-crvene su bile boja osnova, a roze je naknadno prefarbano iz nekog nepoznatog razloga. Znači, on se čuti. Mislim, potpuno je onako veštački izgleda ta roze boja, roze beton, mislim, zamislite. E, to je jako interesantno. I zato što ja uvek kažem na mojim kursevima da je crvena boja u stvari najvažnija boja praistorije. Vezuje se za krv,
cinabarit kod vinčanaca je bio izuzetno bitan, nećemo da širimo. Međutim, ne slažem se s ovim sada što kaže predavač. Kaže, crvena boja je boja žene. On je to zaključio na osnovu proučavanja etnografije. Zbog krvi, odnosno mesečnice. Plava boja je boja muškarca. E, tu je po meni, ne mogu da kažem jedno veliko ne, ali ne slažem se. Na prvi pogled jeste tako. Znači, crvenoj boji daje vezane za gvožđe. Međutim, po meni je simbolika boja površno obrađena. I pitanje je da li je to jednoznačno. Znači, šta hoću da kažem? Ne sme se olako davati značenje bojama. U pitanju je mreža elektromagnetnih polja. A kako jedna osoba vidi, zavisi od podneblja, od predaka. Vezano i za lokalnu. Boje su subjektivne, ne tumači se iz njih, već iz grida kristala. Prvi kristal je zemlja. I tako dalje. To je stvar koja će se u nekom trenutku više će se raspravljati o tome, ali šta je suština? To ja zovem dihotomija percepcije. To znači, ako fizičari i drugi kažu da je plava boja boja žene, zato što je mesec plav i vezan je direktno, a crvena boja boja muškarca. Znači, to je zvanično objašnjenje. Dihotomija percepcije, to znači, to sam ja izmislila, to znači različitost u poimanju. Različito, ali vi, seljak, on kaže crveno je za devojčice, plavo je za dečake. U krajnjoj liniji, kada se rodi beba, vi znate da je roze i ono baby plava, nebesko plava, znamo šta je kome. E, znači može da postoji razlika u percepciji boje. U ovom slučaju, kod praistorije, pa čak pogotovo u etno, ja mislim da je mnogo važnije ono šta narod kaže i šta narod smatra nego sad tamo neka fizička istina, jel, tamo negde. Ne poklapa se, to je ta različitost u percepciji. Ali funkcioniše ako se kaže da je žensko, razumem zašto se kaže da je žensko crveno, a da je plava muška. Ali samo sam htela da kažem da to takođe nije baš tako. Nije baš tako. I njemu je dokaz, imamo preslicu, ovo je komad preslice, odnosno parče, sa predstavom vulvi, ofarbana je površina u crveno. Njega sad na vulvu asocira ognjište, odnosno osnova. E sad, mislim, ovo je neki izduženi ovalni oblik, ono tamo je dugački pravugonik, ne može baš sve što je crveno danas asocira na delove gole žene. Mislim, postavlja se pitanje, po meni ne. Ali da, kasnije kada se uporedi, imat ćemo fotku da je se poredi sa praroditeljkom. Znači, ovo su sve otvorena pitanja. E sad dolazimo kako je, što se kaže in situ, kako je pronađeno. Ovo vam je vrh tog dubokog ognjišta. Ovo je figura Danubius, a desno je praroditeljka. I sad on kaže, ovo je iz Babovićkine knjige, za obe ove fotografije je napisano in situ. Međutim, praroditeljka je pronađena ležećki i malo je drugčije bio namešten Danubius. Pa je onda to pomereno zbog fotkanja. Evo čak je i ovde kamen podmetnut. Ne znam da li vidite moj kursor. I šta on kaže? Skulpture su, on te skulpture zove spodobe. Dobro. Zamisli da se svako jutro budiš i gledaš u to. To nisu figurine vezane za kućno ognjište, ovo su nadgrobni spomenici. Znači, teza je, ove figurine su nadgrobni spomenici. Ok, meni je to malo nategnuto, ali ajde idemo dalje. Nemoj nikakve veze sa ribolikim božanstvima, to je najveća glupost. Mislim, u principu vi kada analizirate skup nekih pojava, na primer skulpture na Lepenskom viru, ne treba ni jednu odbaciti. Zašto? Između ostalog, možda je jedna od njih bila ribolika, a sve ostale bile nagrobni spomenici. Ja ne znam, neka treća nekoj svojoj ljubavi podigao, ono da je ovekoveči za...
A četvrta, na primjer, prerodiljka, rodilo mu se dete, pa ajde, ili boginja plodnosti, tako su se boginje plodnosti prikazivale. To vam je fazon paleolitski, kao Vilendorfska Venera. Posle se to menja u Starčevu i menja se u Vinči. U Starčevu vam je crvenokosa boginja. Da, ne idemo. Nemo, krećem da pričam o preistoriji, sprečite me. Znači, teza. Meni je ovo nategnuto da su nagrobni spomenici, ali ajde. Znači, to kad ja kažem, to znači u prevodu treba mnogo dublje istraživati. Interesantno. Nema nikakve veze sa ribolovom. Sve figure imaju odraz jake tuge. Ovo su iskrivljena usta beba koja plaču, a podočnjaci su odraz velike tuge. Podočnjaci se stvaraju kad ljudi plaču. Ne samo tada. Ne samo tada. Znači, ja lično u tom autobusu 2012. septembar, kad sam išla za Lepenski vir, znači bila je neka konferencija, 2-3 dana, i onda smo išli svi zajedno na Vinču i na Lepenski vir. Inače sam sa Kljosovim išla i ekipa Snova. Ja sam pričala i onda sam gledala one figurine u autobusu, tad sam ismislila sedmorešće naziv firme. E, ja kažem, šta ako su ovo neki njihovi demoni? Znači ono, noćna mora koja te pohađa noću, a onda si je ti u kamen zarobio. Znači, ograničio si je u kamen. Jeste krici, jeste demonoliko biće, jel? Ali možda si je ti na taj način, ne daš joj da te pohodi više. Razumeš? Ono, razumete, kao neku kontrolu da se uspostavi. Znači, to je moj prvi utisak bio za ove figurine. Nisam nikada do tada bila na Lepenskom viru, posle toga par puta. Samo da vidim gde smo stali. I sad ide na Adama, ali pre toga je rekao nešto ovako. Ne, vratit ćemo se na ovo plagijačenje. Treba slušati intuiciju. I kad su naučne stvari u pitanju, slažem se. Šta, on kaže, šta bi ja uradio kad bi nešto bio? Valjda kad bi bio neki istraživač zvanični ili nešto. A ne, nego šta bi ja uradio kad, da sam tada bio, da sam tad postojao? E, tu je glavni problem. Odrečno ne, veliko jedno ne. Ne, to je zamka po meni. To je upravo ono što uvek na svim svojim kursevima kažem, nemojte da padnete u zamku, da način razmišljanja čoveka današnjeg iz 20. 21. veka prenesete tel-kel, takvo kakvo je, da mislite da je praistorijski čovek isto tako reagovao i razmišljao. To su različite stvari, pa nek su jedan stepen različite, 2%, nek su, to su različite stvari. Znači, mi, šta mi danas radimo? Da bismo razumeli sav taj materijal i način života iz praistorije, mi moramo da uđemo u logiku praistorijskog čoveka. Ok, pomaže intuicija, ali samo na to da te okrene na koju ćeš stranu da gledaš i šta ćeš sve da uzmeš u obzir. Ali nikada da mi kažemo bilo je tako i tako zato što bi ja, današnji čovek, uradio tako da stojim tamo i nešto. Sad treba da gradim ili radim ili tako dalje. To ne sme da se radi. Po meni je to greška. Znači, nije praistorijski čovek imao drugačiji pogled na svet. Nije jedan na jedan. Nije preslikan današnji. I sad kaže za ovu fotografiju da je većina nalaza u okviru Lepenskog vira plagijaćena. Pomerane zbog fotografisanja, podbočena kamenom. A obe, za obe fotke, to sam rekla, piše in vivo. To sam videla u svojoj knjizi, objavljivala u Babevićkinoj knjizi. Originalno nalaze se na leđima i gledaju u nebo. Moje pitanje je čekaj. Možemo sada kažemo da su sve plagijaćene, kad imamo dokaze samo za ove dve. Možda je pola jeste, pola nije. Mi ne znamo koje su u pitanju. Znači, postoje drugi načini da se to dozna, poglavito čitanjem izveštaja sa iskopavanja i pričanjem, još uvek ima živih ljudi koji su iskopavali. A i ne znam koliko je baš bitno. Mislim, figura je figura. U principu se uvek kaže za praroditeljku da je to žena koja se porađa i da je to ona u tom zavaljenom položaju za porodom. To ćemo kad dođemo do njega. Znači, idemo dalje. On smatra na primjeru Adama, ovo je Adam, to je prva, najstarija figura sa Lepenskog vira, Adam je kao
U smislu prvorođeni, u smislu prvonapravljeni, zato što samo mu je izgravirana glava, a telo je ostalo nedirnuto, nema nikakvih ukrasa kao oblutak u tom smislu. E sad, šta kaže za Adama? Nisu božanstva. Adam verovatno je nadgrobni spomenik bebe koja je preminula, to je lice bebe. Dobro, jeste lice bebe. Bez istaknutih očiju, usta otvorena za hranjenje. E tu sad imam problem. Ova ista usta se pojavljuje na drugim figurinama. Ne može sada jedna da budu za hranjenje, a druga zato što izražavaju krik, bol, čuđenje ili šta već. Razumete? Mora onda to da se... To je onda da jedna pojava možemo da je na više načina tumačemo, ali malo je to sada u... zaplešćemo se u vrleti. Znači, to mi je malo problem, tako. Znate, jedna da se izdvoji. E, sad idemo na vodenu vilu. I sada govori o ovome da je ona jako mnogo ukrašena, veliki trud, a onda je isečena ovako. Zašto je ona? Da bi mogla da se umetne u taj pot, jel? Između ostalog. Onda kao sada ovde da vidim da se ovi nastavljaju, jel vidite, i ovde. Ali dobro, nebitno nam je. Šta kaže za vodenu vilu? Naknadno otesana, najverovatnije da bi se uglavio u neki prostor. Pa da, rekao sam, nameste se u kuću elementi pa se zalije betonom. Pot. On misli da su skulpture dislocirane, da nisu pravljene za ove objekte. Dobro, to je teza sa kojom se ja ne bi našto posebno složila. Kakve veze ima ako su namenjene toj kući? Da li su, razumete, nema veze ako su pravljene na kamenolomu koji je blizu gde su oni našli. Mislim, ne vidim razliku. Ne vidim razliku jer su otesane dole u svakom slučaju. Da li si to radio u kamenolomu ili kad si je doneo u kuću u kojoj treba da se postavi, ali dobro. Najverovatnije da se... Da. Jer njegov argument je da je vrhunski vil, da je vodena vila vrhunski urađena, ne bi ga majstor otesao. Dobro. Evo, čuli smo argument. Idemo dalje. Dalje je praroditeljka. On smatra da je to žena koja je preminula na porođaju. Žena koja se porođa pa preminula na porođaju, zato je vulva istaknuta i rukama pokazuje na nju. Ne pokazuje na nju, nego je ovo položaj žene koja se porađa, ona drži na, ne na struku, nego malo niže. Ona gura bebu da izađe. Ona na stomaku drži, to je iz nekih estetskih ili kojih razloga ili zahtev kamena kada ga klešete drugim kamenom, nisu imali metal. Znači, ja smatram da ona gura stomak da izađe beba, ne, da pokazuje vulvu. Imate kasnije tih figurina u Irskoj i tako dalje. Mislim, mogu se raznorazne paralele, ali ajde kažemo šta, da vidimo šta čovjek kaže. Samo da vidim. Dobro, to je to za nju. Inače, ovako predstavljanje prstiju se smatra, koristi se izraz insektolike i te ruke, njene prsti se povezuju sa pčelom. Pčela matica kao u smislu velike plodnosti. Je li tako? Pošto je ta pčela matica zaslužena za celu košnicu da je izrodi. A pčela je imala jako, jako veliku ulogu. Držali su mi predavanje o pčeli Filipović pre x godina. Znači, imala je jako veliku ulogu u praistoriji i često se javlja. E sada, ovo što je interesantno, to, ajde kažemo, ne znam da li je novo, ali ajde, nebitno je. Znači, on je vulvu praroditeljke uporedio sa ognjištem i verovatno su ovo noge ili šta. Šta kaže? Da vidimo. Poređenje osnove kuće sa praroditeljkom. Pazite, mi ne možemo da sad domislimo i dokažemo, uopšte ne dokazujemo, niti na njegovom predavanju, niti na mom, na mom osvrtu. Ne, mi samo pričamo o stvarima kako bismo mogli u budućem vremenu da se više bavimo. Što se tiče Peđe Ristića, ovde žrtvenik,
On je smatrao to udubljenje, ovo je kao glavna šipka šatora. On je smatrao da je natkriveno šatorastom konstrukcijom i da je ovde bio zaglavljena ta šipka koja drža. I on kaže ovde soha. El vidite, soha je to glavno kao što drži. I kuću, i šator, i sve ostalo. Ja bih htela sada jedan svoj uvid koji sam imala pre ovog meseca. Znači, slušala sam predavanje jednog gospodina koji je travar i iscelitelj, zove se Milan Kovačević. I sad on govori o... on se oslanja na indijski sistem i sa ono ajurvede, joga i to, nema veze. Mislim, sjajan je. I on kaže sad, da biste ušli u neka trans stanja, to je moja interpretacija, znači postoje specijalno disanje. Dišete donjem stomakom i kad udišete kažete so, a kada izdišete kažete han. So, dišeš, pa izdišeš han i uvučeš stomak, jel? I sad ja sam kod njega i pričamo i ja kažem, i po njemu to znači ja sam to. To znači ja sam to. Da li je to neko spajanje sa Bogom, nečim, ne ulazim u to. Znači, prevod sa sanskrita ili kog je to. I ja njemu kažem, znaš ti šta znači to tvoje sohan? I on kaže, pa da, ja sam to. Ja kažem, ne, to ti je soha. I slovo n. A čim sam izašla od njega, sam se setila, pa to je soha nebeska, što mi kažemo. Znači, evo, imate sohan, nema ovde n, ali soha nebeska. Znači, nešto što nam, što se, kad je reč o kući, drži celu konstrukciju i glavna je ta šip, ali poenta je što se mi vertikalno povezujemo. To vam je ona vinčanska vertikala. Vertikala nije horizontala. Razumete? Ok, ovo ostavljamo kao interesantnu stvar za praroditeljku. I sada, dalje predavač kaže, Peđa Ristić, a Peđa Ristić je Isus, arhitekta koji se bavio Lepenskim vjerom, podigao više od 100 crkava. Znači, on ne da je legenda, nego ja ne mogu da vam opišem količinu obožavanja koju imam prema tom čoveku. Držao nekoliko predavanja kod mene. Znači, potpuni ono, kvantni um. Mislim, genij. Uglavnom, sad kaže utvar za Peđu Ristića, a oni su kolege arhitekte. Utvar nikad ništa nije podigao, a ovaj podigao 100 crkava. Peđa Ristić se bespotrebno trudio da natkrije osnovu. Dobro, čovjek rekao kao šatorasta konstrukcija i tako dalje. Bio dosta nestručan u tome, iako je bio vrsni arhitekta. Dobro, malo ga pohvali, pa onda kaže dosta nestručan. Znači, ne mogu da shvatim da se u istoj rečenici pojavi Isus i dosta nestručan u tome. Znači, smatram da nije trebao to da kaže, zato što to ništa ne doprinosi nikakvom Željkovom argumentu. Nije sad Željko ispao da je u pravu zato što je ovaj bio, ne znam, nestručan ili se time bavio, a nije po mišljenju ovoga trebao da se bavi i tako dalje. Znači, ne zato što su bili kolege, nego zato što ne može tako. Ne može tako zato što to je tako kao žutokljunačke, kako da vam kažem. Znači, ok, razumeli ste me. Znači, moramo da pazimo. Moramo da pazimo. Ja razumem i javno predavanje i onda imaš i tremu i tako dalje, ali ne, ovo se ne radi. Kaže, ovo nisu bile kuće. Mali broj, e sad, znači, nastavlja priču, jel? Predavač naš. Kaže, i sad objašnjava zašto po njemu ovo nisu bile kuće. Mali broj ulomaka keramike, kuhinskih sudova, komada koji bi ukazivali na to da se tu živelo određeno vreme, za razliku od vinčanskih. Pa, Lepenski vir je prvo je trajao od 9.500 do 5.500 godine pre naše ere. Negde oko, sve je oko u arheologiji, Protostarčevo počinje početak neolita negde 6300-6200. Ali to je tek počinje pravljenje keramike, domestifikacija životinja i gajanje žitarica, znači ekstenzivna poljoprivreda. Tek počinje keramika. Oni nisu imali keramiku, to hoću kažem. Jesu. Jesu, mi jako malo tih posuda imamo. Ima onaj
krčak sa ljudskom rukom, ja sam videla jednu figurinu i tako dalje. Nažalost, tu su se dešavale neke stvari za koje smo sami krivi. Moram to da kažem, znači 90. godina na arheološkom fakultetu u hodnicama su bile desetine kutija sa lepenskog vira keramički materijal. Keramika, ulomci ili celi, ne znam. To je tu stajalo nekoliko godina i onda je nestalo. To nije pitanje za mene. Znači, to je potvrđeno 100% da se tako desilo. To nije pitanje za mene. Šta i kako, mislim, mene te stvari izluđuju, ali šta hoću da kažem? Po meni. Jer oni su imali alat da prave... Ok, keramika. Ali imali su alat da prave od kamena. Smatram da su deljali drvo, jeli sa tikvom, kao zavatiš ono kašiku, ili kašiku od drveta, i tanjir od drveta, tanjir. Razumete? A da su ražanj imali, jeli meso, ribu i tako dalje, nije mi trebalo krčak da krčka. Nije im trebalo ono što se kasnije javlja u Vinči, pa krčkaš čorbu, jel? Isus ti pričao o tome. Znači, početak je keramike. Nije za pretpostaviti da su sada u svim kućama bile gomile keramike kao u Vinči. O šta hoću kažem, ne možemo da izjednačavamo Lepenski vir i Vinču i da donosimo zaključke po broju pronađenih keramičkih predmeta. Naravno, ovo sve kao kidače za razmišljanje pričam. Ne da sam ja u pravu ili nisam. Baš me briga da sam u pravu. Zanima me šta je ono što sam rekla istina, jel? Zanima me šta drugi misle, jel? E, idemo sada dalje. Joga položaj skeleta, eve ga, kuća 69. I sada, on je nacrtan na osnovi kuće. Nije nacrtan, nego je kao neki skelet postavljen. Vrlo interesantno ovo ovde sa stopalima, da ide ovaj donji deo. Ovde je ovo je ulaz u kuću i dole je Dunav. Samo da vam kažem kako je okrenuto. E sad, šta kaže? On kaže 9000 godina starosti, tehnički je više od 9, zato što njega negde, koliko se ja sećam, 8125 ga datuju, znači 8.2, znači preko 10.000 godina je starosti, što je nebitno. On se upoređuje sa osnovom kuće. Zatim, ovo ovde zove... Nešto spominje amuleti sa kružnim formacijama. Ne. To su žrtvenici. Dobro, znamo da su žrtvenici. Niko nikad nije rekao da su amuleti. Amulet je predmet koji služi za zaštitu. Mi kasnije, ne znam da ćemo ovde videti amulet sa Lepenskog vira. To liči ono na... to liči malo... Kako se zove? Na ank egipatski. Ok, nebitno. Ovo udubljenje, rekli smo da je to u centru kuće, da nije šipka šatora po Isusu, nema veze, veze sa kamenim temeljcem za stup. Udubljenje se poklapa sa pupkom. Centralni deo kuće. Ok. Ok. E sad, prelazimo na sledeću grupu stvari, a to je predavač poredi lepenske figurine sa raznim drugim kamenim skulpturama, ali ne bilo kojim, nego sa nadgrobnim spomenicima. Ovaj je studenička škola iz srednjeg veka. I kaže materijal po načinu obrade i tako dalje. Ja moram sada da imam jednu ogradu. Prvo dalje ista vrsta kamena. Govorim u smislu koliko ga je lako obraditi ili ne i tako dalje. Znači, ovo desno, srednji vek. Ja se ne bavim srednjim vekom, ja samo radim praistoriju i na šetu. Samo da kažem, ne znam mnogo o tome. Ovo mi je na prvu loptu. Znači, prvo, kojim se alatom obrađuje? Ako ovo, mora za nijansu grublje da bude zato što se obrađuje kamenom. A ovo se ipak finijim alatkama prilagođenijim od metala. Za mene je to ogromna razlika. Ovo mi malo podsjeća na mermer. Ok, pazite. Ja kada sam
45. predavanje, prvi deo, pričala šta sve treba se radi. Između ostalo sam rekla stećci, poređenje. To je to, nadgrobni spomenici. Ali za mene ovo ne liči jedno s drugim. Ovo su babe i žabe. Ovo nema pojma što bi se rekla na meni. Ovo ne liči. Evo ga drugo. Ne liči mi ni ovo. Ne liči mi. Ovo drugo, ne znam sad šta je... Kaže, neverovatna sličnost rodonačelnik. Meni ne liči. Mislim, treba zapnite me sa četiri konja, ali ne liči mi. Mislim. Ovo mi nema veze nikakve. Ali, čekaj, polako. Mi moramo da ponovo, iznova, promislimo o celom našem materijalu koji postoji. Mi sve moramo da proradimo kod nas šta ima. U svakom slučaju, šta ovo kažem, treba uzimati ovaj kamen. E sad, ajmo dalje, ali ovaj konkretno mi ne liči. E, ovaj manje više, ovaj više liči, zašto? Evo ga Danubius. Zbog ispupčenosti očiju, načina na koji su napravljene oči, ispupčenost, kod Danubiusa su ispupčene, neko svih figurina, i kod koga je ono beše još, ne mogu se sjetiti. Nije važno. I očni luk mi je, a ja kažemo, sličan. Ovo sve ostalo ne. Ajde i da kažemo ima uši, pošto vinčanske figurine glavno nemaju uši, pa kao ovde ima. Ali meni ovo nije isto. Ne da nije isto, nego nije slično. Ovo je od crvenog peščara 19. vek. Ok. E, evo sada moj dodatak. Ovo vam je gospođa, znate, Vesna Pešić, ona je trenutno u Kirgistanu. I sad ima neko kamenje koje ona gleda. Recimo, ova skulptura mi ima više veze. Evo da pogledate. Znači, zato ja kažem gledati ceo Balkan na sredinu, kao celinu. Zato kažem gledati Slovene. Malo kasnije govorit ćemo koliko hoćete o Slovenima. Ali mi moramo... Dobro, Željko je govorio o Južnoj Americi. Apsolutno da. Znači, moramo da mnogo toga uzmemo u obzir. Ali... Kada govorimo o figurama Lepenskog vira, moramo da vidimo koje su u prošlosti bile figurine koje su na isti način pravljene. Razumete? Ajde, ovo je verovatno nadgrobni spomenik, ali to ne mora znači da je i ono naše. Evo ovako, brljajući juče po internetu, našla sam ovu figurinu. To je Huaylas tip Lima, Peru. Peruanska civilizacija predkolumbovska, jel? Pogledajte vi na što to liči. Meni ovo ima sličnosti. Ovo mi je slično. Pogledajte, zanimljivo je rešenje ruku, slično kao praroditeljka. Dobro, isti je oblik. Vidite da je oblutak u pitanju. Tamo na onim stećcima nije oblutak. Pazite, meni ovo ima sličnosti. Znači, šta hoću kažem, mi moramo mnogo toga da uzmemo u obzir. I moramo najviše da se... Čuvamo poređenja, da budemo oprezni sa poređenjima, jer nije isto ako malo liči. Nema onu prenaglašenu dramatičnost sa Lepenskog vira, to sam rekla za ove. Nema dramatičnost ovu, prenaglašenost. Jel? Idemo dalje. Sada upoređuje Južna Amerika, Pumina Kapija, Bolivija. Glava od belog peščara, 600 godina. Ovo je moja fotka, da vidite, sa ovim ovde upoređuje. Samo vidite ceo taj zid. On kaže da je to kao 600 pre naše ere godine, ali je naknadnim C14 ispitivanjima otkriveno da su 10 do 12.000 godina stari. Dobro, ajde, i to nam je podatak. E, ovo jako liči. Evo, liči, priznajem, liči. Recimo, ovo je po meni sličnost. Nisu stećici. Svarno liči. Idemo dalje. Još smo na Lepenskom viru. E sad, došli smo do sahranjivanja. Te kosti su jedne od stvari koje nađu u arheolozi i jako mnogo mogu da zaključaju o načinu života u toj kulturi na osnovu pogrebnih obreda. Dobro. Najstariji se nalaze, znači, ispod poda kuće su sahranjivani, imamo skelet. I to najstariji na ulazu u objekat, a bebe na začelju.
Kultvar nastavlja, danas na selu imamo kult Praga, to nijedna nacija ne poznaje, možda Rusi u manjoj meri, ja dodajem možda neki slovenski, to znači dodajem u smislu treba ispitivati dalje, jel? Srbi su narod koji je osmislio u svojim ritualima od praistorije prenošenje mlade preko Praga. U čemu je fazon? Sad bih rekla dve stvari, znači ima veze sa zmijom Čuvarkućom, koja je živi ispod Praga i predstavlja pretke. I znači da se ona ne bi uznemirila, ti preneseš mladu preko Praga. Ali, e sad, sada se javlja ono malo pre što sam rekla, da ne može, ne mozak, nego stanovišta čoveka 20. 21. veka, da se takva ista, nije njihova logika bila takva. Njihov odnos prema precima nije bio isti. Naprimer, ja smatram da su oni kao neka vrsta rodovske zajednice, kao porodične neke, nisu bili porodična zadruga, ali su se svi u okviru porodice držali zajedno, oni su... Prvo, njihov odnos prema smrti nije isti kao kod nas, bez obzira na kult sahranjivanja, smrti i sve ostalo. Oni nisu tretirali te ljude kao što mi, te skelete dole, kad babu sahraniš ispod. Nisi je tretirao kao mi danas što ne bi sahranili nekog našeg rođaka na istom mestu gde živimo. Naprotiv, mislim da je da su njima preci bili... Samo su u drugom obliku, ali su tu sa njima i oni kao ono indijansko veće staraca, pa kada se okupe i govore o nekim problemima i donose, da oni svi zajedno sa precima to razmatraju i donose odluke. Znači, njihov odnos prema precima nije isti kao naš. Vraćam se na nešto što nisam rekla. Znači, Utvar je rekao da ne bi mogli da žive na naselju Lepenski vir zato što je to jako opasno. A ne, to će tek da dođe. To će tek da dođe zbog virova. To će tek da dođe, pa ću vam reći. Znači, ovo je to sahranjivanje. Ovo je nešto što je on snimio, mogila bronzano-dopska grobnica od prije 3.500 godina, selo Medna, Mrkonjić grad. Cela je prekrivena samo srpskim spomenicima iz 19. i 20. veka. Znači, ovo nije otkopano, jel? Dole, unutra je ta bronzano-dopska. Nije kopana, ali su Srbi znali da je sve to mesto, da ne sme da se dira i da je neko tu sahranjen. I sad on objašnjava, iz toga proizilazi zaključak, kontinuitet koji imamo na svakom koraku na Balkanu. Hoću da kažem da ima jedan fason. Što se tiče groblja i što se tiče crkava, odnosno... groblja i crkvišta, mesta gde se gradi crkva. Uvek se groblje starije na novijem pravi. Kako prolazi vreme. I uvek se crkva kroz vreme, govorimo o hiljadama godina, vi kada kopate temelje bilo koje crkve, vi ćete samo starije i starije oblike i to ćete doći na kraju do onoga svetilišta, na primer, kao u starčevačkoj kulturi dole Blagotin, gde imate, do čega dođemo na kraju? Do jelenskih rogova i nekih takvih stvari što je u početku počelo. Zašto? Zbog energija koja nosi to mesto. Znači, nisu oni znali možda, evo ja sad pretpostavljam, nisu oni sad znali tačno, pa nego su mogli da osete energiju toga mesta, kao što imaju načina da otkriju gde treba sagrade kuću. Razumete? I tako dalje. Znači, posebna je priča crkvišta i posebna je priča groblja. To oni znaju gde treba. Onda idemo dalje. Da vidim gde sam stala. E, dobro. Znači, to mu je bio argument o ovoj kontinuitetu. Šta sad ovo? Aha. Da. Ovako. E sad se vraćamo na Lepenski vir, dole je naselje ili ajde skup objekata, bilo kako da ga zovemo, znači to je baš na Lepenskom viru. I preko puta je Treskavac. I sad on kaže. Vir je razlog što se nikad nije živelo u Lepenskom viru.
Opasno je, ne bi tu gajili decu. Loša je energija, jaki vetrovi, razni zvukovi, teritorija najjače vlaške magije, znači naši vlasi su poznavali energiju tog prostora. Znači, ja ne mogu kažem da se ne slažem, ali ne bi ovo ovako formulisala. Vraćamo se na mentalitet praistorijskog čoveka, na lepenca. On, ako mu dete se utopi u viru, nije smatrao da mu je vir odneo dete, nego da on, sad ja pretpostavljam, da je on možda nije na pravi način umilostivio neke bogove prirode ili ne bog u našem smislu, nego nešto, neke ove, dobre duhove, i da mu je zato oduzeto. Znači, ne razmišlja na ovaj način. Znači, njima zvukovi, ovo, ono, nisu, ne smeta to njima. Razumete? Sa svim druge stvari. I pitanje je kakav im je odnos bio prema planini Treskavac preko puta. Ako je to sveto mesto, pa onda će tu da podignu svoje šatore i kuće. Objekte. E sad. Loša energija, jaki vetrovi i razni zvukovi. Teritorija najjače vlaške magije. Znači, naši vlasi su poznavali energiju tog prostora. Znači, za one koji ne znaju, vlase tretiramo kao srpske stočare. Znači, ali, to mi je nedokaziva veza. Šta su znali, nisu znali. To treba malo više obrazložiti. Ne vidim kakve veze imaju vlasi. To što oni možda izbegavaju to mesto. Mislim, to treba dalje istražiti. Ja kad sam imala ono predavanje duhovna dimenzija nošnje, pa ja sam vam iz 15 knjiga dala tekstove. Se sećate? Znači, to ćemo nešto kasnije spominjati, nešto od toga. Znači, ne može tek tako olako. Ali sa druge strane, ti ako hoćeš da kažeš 100 stvari u jednom predavanju, naravno da ne može da se zadržavaš. Sa te strane razume. E sad, ovo je jako interesantno. Ovo je deo Paskurnik Proskura, pečat za slavski kolač. Samo ga Srbi imaju. E sad, sve to samo Srbi imaju, sve je to skup stvari, to je gomila stvari, tu treba da se uradi da bi se to dokazalo. Ne znam da li ima. Ne znam ko ima slavski kolač. Znam da samo mi imamo slave, ali možda neko ima nešto specijalno što pravi za neke vrste praznika. Mislim, ne znam. Ali što se tiče ovakvih pečata, ja kad sam bila u Iranu na pijaci u Isfahanu sam videla, znači ovako veliko, to mi bilo koliko 100 dolara ili 100 evra koštalo, bilo mi skupo da uzme. Znači to je, umočiš u, znači isto tako izrezbarano, ne sa ovim stvarima naravno, nego sa njihovim iluminatskim stvarima. Iluminacija je poseban način, nisu iluminati. I upravo sad sam videla da ide izložba u Narodnom muzeju, moram da odem. E, to tako dekorišeš, tako praviš šare na okruglom tepihu ili četvrtastom, ali ja sam uzimala okrugle, iz Persije. Znači, staviš u boju i onda to otisneš jedno do drugo. To su oni paramecijumi i sve ostalo. Znate već kako izgleda. Znači, koncept ovoga postoji, to je pečatni prsten. Jel? Samo je razrađen. I tako dalje, i tako bliže. Ne bi to sad vezivao. Ali slava da, slava samo za sebe. E sada, zove se, ovo se zove ratarski. Zašto baš, evo ga kako izgleda. Znači, ovo je posvećeno, ono, Isus Hrist i ostalo. E sad on gleda ove ukrase dole i kaže ratarski je. Zašto baš ratarski? Kaže, objašnjenje je da urezi, zvanično objašnjenje, urezi predstavljaju obradive njive, desno brdo Golgota. Ovo je kao Golgota. Ovo ovde. Ali, po njemu, ovo je mesto Lepenski vir, ovo su talasi Dunava, a ovo je stena Treskavac. To mi se jako sviđa, to je recimo nova stvar koju je rekao, ja ne sjećam se, možda i govorio ranije, ali zvanično nije rečeno, barem ja nisam čula. Ovo je jako interesantno, ali ne znam tačno koliko je bio, da li je Lepenski vir bio pod zemljom.
Znači, kako ove iz 19. 20. veka koji pravi ovaj paskurnik, kako on zna za 10.000 ili ajde kažemo oko 6 i za 8.000 godina ranije nešto pod zemljom. Znači, to mi je mnogo intrigantno. Znači, ovo apsolutno treba dalje istražiti. I evo, to je što kaže. Znači, evo, treskavac, kuće i talasi. Odlično. Da. E sad, Vir. Vir je, rekla sam, Vir je razlog što se nije nikad živelo u Lepenskom Viru, ne bi tu gajili decu. Ali ja kažem, Svetonazor je bio drugčiji. Ne uzimam u decu Vir, već neka sila koju je naljutio ili nije ispoštovao. I tako da. To smo već rekli. E sad, kaže, za Vir daje simbol energije. Aha, pardon. Možda oni gledaju na Vir kao što je Isus uzao splav ili čamac i jer to ide u krug. I to ide veliki Vir, ide u krug i odvedete na obalu preko puta u Rumunsku. I onda tu izađeš, staviš čamac i onda kad završiš svoj posao vratite dovde. Znači, možda su oni super dobre stvari videli u tom Viru. Mislim, na neki način ga koristili za svoje potrebe, razumete? Znači, uvire i izvire na mestu gde nešto ulazi i izlazi na reproduktivnim organima kod vinčanke. Znači, sad govori o Viru, faktički o spirali, ali ajde da kažemo da je spirala predstava Vira u ovom za sada. Kada su opšte poznati, ja bih rekla, osnovni motivi u pitanju, uvijek ima nekoliko rešenja šta može da predstavlja. U ovom slučaju, jer zavisi od situacije, ako je stvarno stavljen na mesto reproduktivnih organa, ali ne vidim da je on u potpunosti, ima i drugih figurina koje su, da, evo, na nekom krčagu, ne, nebitno. Ne, to je ovaj ovde, to je ova ovde slika. Ne vidim da je ovo baš to, ali ajde, razumijem što hoće, kaže, jer ima drugi figurina sa tim. Kaže, na reproduktivnim organima kod vinčanki iz nje izlazi novi život. Dve vinčanske figurine, da li je to? Evo ga. Evo, ovde jeste. Ovde jeste, mada to nije jedna spirala, nego imate ovo, i imate ovo. Znači, moramo da pazimo kada su, da li je ovo njihova predstava Vira, ne znam, ali očigledno da utvar smatra da je ovo Vira. Znači, moramo da pazimo na detalje. Moramo da pazimo. Znači, ono, da li ima 6 nekih latica ili 7, to je ogromna razlika, ili 8. Znači, dve vinčanke, Lepenci i vinčanci smatrali Vir za portal. Ako neko ode i više se nikada ne vrati, otišao je u neku drugu dimenziju. Ne znam šta su smatrali. Ne znam. Ali možemo raspravljati zašto su spirale stavljali, ali ovo po meni nije spirala. Ovo je spirala. Jeste spirala, jeste, jeste, jeste. I ovo je mala, i ovo je mala. Ovo jesu spirale, ona malo pre nije. Ali ajde. Zarad rasprave, ajde neka bude. Znači, ja ne znam tu uskače etnologija. Znači, kako su, da razumemo šta su vinčanci i lepenci, kako su oni doživljavali rođenje i kako su doživljavali smrt. Razumete? Prelazak u drugu dimenziju, šta? Ne znam. Ne znam. I u tome nam, znači, zapisi sa terena etnološki koji govore o tim stvarima, o duhovnoj stvari, o etnomitologiji i tako dalje, tu nam pomažu da i njih bolje razumemo. Pazite, bolje. Ne, nikad nećemo u potpunosti. Idemo dalje. Vir u desno i levo. Ovo je Vasiona, a ovo je uviranje vode na severnoj hemisferi, a ovo je terzijski vez jeleka. Zlatibor iz 1930. gde vidimo simetričnost. Ovo je na jednu stranu, ovo je na drugu stranu.
podsjećam na predavanje moje o motivima na nošnji i jedan koje smo obrasce tamo pričali, koja smo pravila pričali, znači simetričnost. Simetričnost i ono kao u ogledalu. To je jako bitno. Nije isto, ako imate dva motiva, nije isto kad bi ovaj bio okrenut kao na ovu stranu, kad bi samo bilo multipliciranje ili dupliranje motiva ili tripliranje. Nije uopšte isto ili ovako. To imate na grudima, recimo, najpoznatiji primjer grudi vozača malih dupljetskih kolica, gde je svastika na jednoj strani na jednu stranu, a na drugoj strani grudi na drugu stranu. Ja to tumačim kao gornji i donji svet, kao svi svetovi, jel? Kao jedan i drugi svet, javi na primer, možete kako hoćete, ali o tome nekom drugom priliku. Znači, simetričnost kao svastike, pa da, na malim dupljetskim, opet kako gore, tako dole. Znači, da li je na jeleku iz 1930. gore? A ima još jedna fotografija koju ja stalno sa ovim prikazujem kad govorim o spirali. To je ona pita vijuša koju ovako uvijete u onoj tepsi. To mi je tako genijalno. To je ono kao povezan si sa svemirom. Mislim, to mi je apsolutno božanstvo. Ne vezi. Znate, kad krenete da asocirate, onda sve što vidite, ono, vidite neko ludilo. E fibula. Ovo gore je fibula. Znači kopča, iz bronzanog doba. 700-800 pre naše ere. Inače, bronzano doba nije, trajalo je do 1000, ali ajde, nebitno je. Onda je iz gozdenog, ali nam je nebitno. Ovo mi liči na gozdeno doba, ali nebitno. Kaže, dole je terzijski vez jelek iz Šumadije. Identična šema dve spojene spirale. E, vi vidite, ovako ovo ide. Pa kao osmicu pravi i nastavlja se u ovo drugo. Kao neke naočaraste fibule. To, kad ima dve takve spirale se zove naočaraste. Nebitno. Nisam htela da širim temu i da skeniram. Imam još 10 ovakvih, ali koji su spojene na različite načine. Nije bitno. I dole na isti način terzijski vez. E sad, moram da... I šta on kaže... Nije slučajno kontinuitet naroda koji je slušao svoje stare od najranije praistorije sa Balkana. Lepo zvuči. Fenomenalno zvuči, ali je pitanje da li je tačno. Znači, moramo na mnogo većem uzorku da pogledamo i da dobro razmislimo. Po meni, ovde je pitanje materijala. Ovde je pitanje da ti dole, evo, idemo dole na jelek, ti imaš gajtan, dugačak, i nećeš da ga sečeš pa da napraviš dve ovako, nego ti prosto nastavljaš. Ovo je ta osmicu da napraviš jedna vrsta poveznice, da levu i desnu stranu, da to kad ovako uradiš, sve je jedna nit. To se isto dešava, znači ti imaš dugačku šipku od bronze, koju savijaš u krug, pa je savijaš, pa osmicu napraviš, pa nastaviš da je savijaš. Samo nije prekinuta, razumete? Znači ovo se radi sa 2 metra bronzene šipke. Primjer, ajde, lupam, ne znam koliko je potrebno. Ali po meni je taj moment mnogo bitniji od dobro izgleda kao kontinuitet, ne kažem. Ali je pitanje da li je. I drugo, ali znači treba pogledati sve što imamo iz praistorije sa ovim mnogostranim spiralama, ne one iz 2-3 puta. I sve što imamo iz nošnje, zato onaj katalog, pogledajte 45. predavanje tačka 1, prvi deo. Znači, govorim o potrebi pravljenja kataloga. To vam je spisak svih predmeta, svih praistorijskih kultura kod nas. I to tako što su tagovane. Naprimer, ovaj predmet gore bi imao tag spirala, ili dvostruka spirala, ili fibula, ili osmica. A dole... isto. Znači, drugi katalog bi bio svih etno predmeta sa akcentom naravno na onima gde ima veza, gde ima ovih, ovo je od gajtana i tako dalje. Znači, gde ima tih ukrasa. To su jeleci, anterije, misirabe, ne znam šta sve.
E pa videli ste i Koporani i... Da ne pričam. I onda možete da kvantifikujete. Ovo je slučajan uzorak. Ovo je slučajnost. Koliko dopuštamo slučajnosti? 1%? 2%? Ne znam. Ne znam, razumete? Ali zato radimo ceo Balkan. I radimo sve Slovene. Pa da vidimo ko gde šta ima i u kom procentu. E, po meni je to sledeća stepenica koja je neophodna. Znači, podrobno to opisujem. Objašnjavam koji su dalji koreci. Pre toga mi ne možemo da zaključimo. Ovo liči i divno je. Ja bih htela da jeste, ali nikad ne bi stavila znak jednakosti. Ne, ne bi. Mislim, ima toliko pitanja oko ovoga. Ne smemo da se zadržavamo, da vidimo šta nam je sledeće. Vas je ono šta bi drugo bilo. Desno je ženski srpski jelek iz Prizrena. A levo su galaktički motivi, ne, galaktički virovi Mlečni put, apsolutno podudaranje u šemi. Prvo ne vidim apsolutno podudaranje, ali dobro, ajde, jest, jest, ne kažem. Ali je moje pitanje, pa šta? I drugi narodi imaju svemir kao motiv. Znači, mi moramo gomilu tog, znači, ovo mi je proizvoljna tvrdnja. Divno, jest, podudaranje je. Ali šta s tim? To nije dokaz. Razumete, moramo izvođenje dokaza, to ću vam malo nešto reći na kraju, a puno imate u onom predavanju. Znači, ovo su natuknice, uputnice šta sve može da bude, šta sve postoji i tako dalje i tako bliže. Ajmo sada dalje. Aha, ovo je bilo jako lošo, ovo mi je sa telefona preskočeno, Čačkovica kad je dala, ovo nemate u predavanju, a ovde piše vir na muškim čakširama. El vidite, stvarno je predivano. Čakšire znači pantalone. Znači stvarno je predivno, ima ih puno. Ali evo, on je to. Ali, ovde moram jedno ali da kažem. Ne bih izjednačila motiv spirale i vir. Suviše ih ima u prirodi. Naprimer, kućica, puža, školjka, cvet. Mislim, cela priroda je kriva. Kućica puša. Pa nije svemir, nego je. Ok, kako gore, tako dole. Znate što ću da kažem. Sada idemo na drugu grupu. Još ćemo malo da radimo, pa ćemo iz dva dela, pošto sam ja na trećoj strani od 9. Ali polako se, borimo se. Ovo je How to put Beograd-Niš, centralno Pomoravlje. Snimak je Arheološkog instituta i radi se o Drenovcu. Drenovac je lokalitet koji ima Vinčanski, koji ima ili, a ja kažem neolitski, 40 hektara, samo jedno ovo mesto, nekoliko hiljada objekata, odnosno kuća od 35 do 40 metara kvadratnih do 140, a čak i sa međuspratnom konstrukcijom, znači na sprat kuće, vinčanski period. I sada jedna opaska predavača, ono što učimo nema veze sa istinom. Znamo njegov stav. Kaže, ali, na šta sada misli? Vinča nije nastala u Beogradu. To je bila usputna stanica prema severu, istoku, već u centralnom Pomoravlju. To znači treba da se zove moravska kultura, a ne vinčanska. Na stranu Banjica u Beogradu, koja je centar svetske pismenosti. Tu ćemo pričati neki drugi. Ali jeste da je prebogato Pomoravlje. I žao mi je što je uništeno, ali ajde, ko sam ja. Kaže, u periodu Rima najveća žitnica je bila centralno Pomoravlje. Kako je veze ima, ne znam. A tad je Vojvodina bila bara. Tri znaka uzvika i pitanja. Mislim, ne možemo tako olako. Ne možemo tako olako zato što u Vojvodini ima jako mnogo i vinčanskih lokaliteta. Da li su oni na brdašcima koje su virila i te bare, ne znam. Znači, nije tolika različita klima bila. Ne bi se složila sa ovim. Nije zato, prosto je bilo plodno, drugo Vinča je bila veća od današnje Srbije, o čemu pričam. Idemo dalje. Ovako, zaštićena sonda, ovo je sad sonda, i imamo četiri kuće u nizu, kad se kaže kuće, misli se na osnove kuća, nemamo celu, jel?
Zaštićena sonda pokrivena balonom, četiri kuće u nizu, objekti u kojima se živelo. Sad se vraća na Lepinski vir da smatra da je tamo bilo svetilište i žrtveni obredi i ostalo, da se nije živelo zato što nema keramike u kućama i tragove života. Pa sad kaže za ovo. Iz jedne, kaže, prepuni keramike, objekti u kojima se živelo su to bili, prepuni keramike pravougaone forme, ruševinski sloj, ovo je ruševinski sloj. Iz jedne kuće je izvađeno 115 komada grnčarije. Dobro. Ok. Ali ako je 140 kvadrata velika, mislim, nije mnogo 140 komada. Dobro, šalimo se malo. E, evo sad prikazuje to šta je sve, kako izgleda to kad se vadi i na samom iskopavanju i tako dalje. Ne, nije još peć. E, i šta sada kaže? Fama. Ako su sve kuće gorele, a 98% kuća u Vinči je gorelo, znači sve ovo gde se govore brojevi je proverljivo, mora da se proveri i argumentuje i pokaže i tako dalje. Znači ne moram više to da ponavim. Čak, čak negde do topljenja keramike preko 1100 stepeni, zašto nisu vadili grnčariju? Ona je ostajala kompletno figurina žrtvenici posude. Dobro, to je interesantno pitanje. Zašto je gorela Vinči? Jer da su je sami spaljivali, ne znam iz kojih razloga, da bi se ocelili dalje, pitanje je da li bi sve to ostavili. To je jedno od otvorenih pitanja, znači imate, nema zatvorenih pitanja u preistoriji, ima samo otvorena pitanja. Sad ćemo da nadodamo još par komade. Pogrešno je da su živeli u miru, ratovali su, kameno, oruđe i oružje, bili su ograđeni, veliki rov sa palisadom. Da, da, iz više izvora... pričano mi je da su vinčanska naselja bila ograđena. E sada, da li je ta ograda bila zbog velikih divljih životinja? To možemo raspravljati. On kad kaže ovo kameno oruđe i oružje, smatra da je sekira oružje, a ne oruđe. To iz nekih mojih razgovora sa njim. Na to mislim. Idemo dalje. Idemo na Vinču, Belo brdo, Vasić, da li ga ovde ima, on bi trebao da je u delu, mislim da ga trenutno nema. Ovo su iskopavanja. Spomenuo je 1904. Ali zvanično iskopavanje, sad ne znam da li je nešto ranije bilo, ali ovo je, mislim, iz 1908. 1908. su krenula iskopavanje u Vinču. Belo brdo, levo su naše kalotaste prave hlebne peći i ovo su crte ilustracije Živanovića. Desno, aha, desno je peć iz Svileube, blizu Koceljeve, hlebna peć. A 7000 godina je razlika između ove i ove i ove na nogicama. Evo ga postoji. I evo ga postoji. Razumete? Naša je ta peć autohtona, identična peć, Vinča određeni broj peći na nogicama izdignute od poda. To znači da im je funkcija bila različita. To ja kažem. Grejanje poda, priprema hrane, izrada keramike itd. Tek će se, strašno su interesantne te peći i tek će se to upoređivati, znači u koncept ognjišta, koncept peći u tom smislu i tu jako mnogo može da ponudi naša etnologija i smatram da je odlično što je ovo stavio. Mislim, ovo je genijalno, gotovo koja je ovo njegova fotka. Baš, to je ono pravo. E, ovo je sad sramota. Samo da vidim da će, ajmo još malo pa ćemo onda da napravimo pauzu. Ovo je rekonstrukcija vinčanske kuće. Znači, ovo je nacrtano, ne postoji. Nakaradna rekonstrukcija kuće Vinče. Znači, sa ovim se slažem zato što utvar kao arhitekta kaže da su naše na selu sada i ranije u preistoriji sve kuće bile na četiri vode, a ne na dve. I sad to kroz sledećih nekoliko slajdova brani i to mislim da je odlično. Uf, ne znam dok ćemo da radimo, ali ajde još malo, još malo. Šta kažem? Krov je na četiri vode, a ne na dve. I onda pokazuje zbijene vinčanske kuće, ovo gore je Kaluđerica, današnje naselje,
jesu bile zbijene iz razno raznih razloga i u Vinči, bilo je malo, ono, recimo na Belom brdu, metar, metar i po između dve kuće. Znači, nije bilo okućnice, to se izva naselja radi. Ali je ovo pogrešna rekonstrukcija zato što je na dve i on je jako protiv toga i tu ga podržava, mislim da je to odlično. Dvovodni je alpski krov. 50-ih i 60-ih, kad su naši gastarbajteri tamo išli, videli su siluetu Alpa i tako dalje i kako tamo grade i pošto je on lakši za konstruisanje, to su, ajde, preuzeli. Međutim, znači, Alpi su samo špicasti vrhovi. Ali kad se gradi kuća, gleda se okruženje. I kaže, svi se bave pravljenjem kuća, ne poznajemo više svoju autohtonu arhitekturu. To je jako, jako stoji. Znači, evo vam dvovodne i evo oštri vrhovi Alpa. Mislim da je... Šta, čekaj da vidimo šta kaže. Dobro. Evo, upoređuje sada to. Kaže, pravoslavlje kupola... I sada upoređuje katoličanstvo, gotiku i dole pravoslavno. Pravoslavlje kupola, prelepa energija ispod, prijatne su, ovo su oblih linija, kao ona brda naša u tom smislu. Breg, mada on i sa grudima upoređuje, ali najprimitivniji osjećaj bliskosti sa majkom, jel? Da li ovo možda, ova fotka dole je crkva u Adi, snižava krvni pritisak i tako dalje. Znači, ove oble linije vas miruju. Za razliku od ovih nakaradnih katoličan, što su katolici gradili, koje služe ovi oštri vrhovi da vas zaplaše, da vas pokore, da plaše one koje dolaze u njih. I što se tiče sela, on smatra da ovako treba, da je ovako izgledalo, da liči na ove bregove. Znači, ovo je naše selo, jel? Ali on smatra da rekonstrukcija Vinčanske kuće treba da bude. Selo sa četvorovodnim krovovima, tako Vinčansko selo, ovo su stare šumadijske kuće. Kao da su pečurkice izašle iz zemlje, krovovi predstavljaju panoramu okruženja tih sela. To je ono što ja vama sam na kursu uvek govorila. Znači, kuće se prave, prave se motivi, prave se tako što u svom najbližem okruženju čovek kad se okrene, ono što vidi, on to pretoči u svoje izrađevine, da tako nespretno kažem. Znači, sve to je već video ili čuo, ne može iz tog obrasca, razumete, da izađe. Dobro, idemo dalje. Onda on govori ovde, aha, ovo je malo mala, ali nema veze. Ovo su viševodne šumadijske i kosovske kuće, a dole levo je vojvođanska slovačka kuća, to su severnjaci. Inače, on takođe smatra četvorovodni krov da ima veze sa piramidom, direktne veze. Znali su za vrhunsku energiju četvorovodnih krovova, slažem se, meso je moglo da se godinama da se održi na tavanu, nije se crvljalo, čak i delimično mumificiranje se javljalo. Sada govori dalje o vrstama, sad moram da smanjim da bismo išli dalje, Bondrug sistem gradnje, evo božanstvene četvorovodne, božanstvene, Bondrug sistem je tipičan način gradnje kuća u Vinči, a ova je rađena krajem 19. veka. Na koju misli, valjda na ovu. Glavni stubovi, kosnici koji čine platno zida, između je preplet koji se kasnije premazuje blatom. Evo, preplet, vidite, ovako su otprilike grade. S tim što im je ove grede su bile sve od drveta. Ove zavisi opeke dole da li su imali. Znači, udaljene plevnje ljudi podignu za jedan dan. Tradicija od 7000 godina gradnje kuće od blata. I ovde se u potpunosti slažem. Sada je moderno graditi neku vrstu zdravih kuća, cob houses. Sad nisam mogla se setim izraza cob. Odem ja na internet pre par dana kad sam ovo spremala i ukucam mud, kao blato, blatne kuće, mud houses. I sad ću da vam pokažem šta mi je izašlo.
ovo je i dalje kako je kad se nabaci to blato sa plevom i tako dalje. Ovo mi izađe. To je tekst o najstarijim kućama u Indiji, koje su od blata. I sad ima još nekih tipova. Zove se kuća. Kuća house. Znači, blatne kuće, znači najstarije. Isti, kako mi je ovo fantastično, ovo mi je tako dobro. Ko neki svet da si mi otvorio. Znači, kuće od blata se u Indiji zovu kuća. Kuća. Znači, potpuno genijalno. Evo kako izgledaju. Mislim, ceo je članak, slobodno ukucajte, naći ćete. Evo sad ima neki puca, kača i tako dalje. Ali se isto ovaj sistem kao, evo vidite kako se nabaca blato. Zašto se zove? Zato što kada smo bili spojeni, Indijci i Srbi, tada su se pravile te kuće od blata. Ali mi smo njima dali, znači, znam šta kažem, ne kažemo ni nama, mi smo njima dali izraz za kuća. Razumete? Potpuno fantastično. Mene ovo razduševa. Daje barem neki doprinos. E, evo sad govori o Indiji. Pazi sad ovo. Ček samo se sveti. Samo da vidim. Da. Dole je Moravska kuća, a gore u Indiji. Škola, ovo je u Indiji škola za izučavanje sanskrita. I sad hoće kaže da su slične. Selo Narve, nekoliko puta su Srbi bili u Indiji, uče... Oni uče u toj školi da su Srbi poslednji put bili pre 2500 godina. I sad, kaže utvar, priča o naseljavanju na Balkan nema veze s mozgom. Znači, okej. Okay. U 7. veku smo se vratili poslednji put iz Indije i doveli majstore cigane koji su bili za razne zanate. Sve je to okidači za neka druga, ne predavanja, nego mnogo ozbiljnija izučavanja i tako dalje i tako bliže, ali ovo me baš... Baš me oduševilo. Ne znam da li da idemo dalje. Na... Ajde ovako. Ajde sad ćemo ovde da završimo. Ne, moramo još malo jer smo tek na 47. slici. A ima ih... Ajmo još malo. Samo ovaj kalendar, pa možemo i na pola kalendara. Znači, sad govorimo o kalendaru. 1508. pre naše ere je počeo. Nulta tačka naše kulture iz tradicije. Delila se godina na dva dela i bili su dva datuma bitna, Mitrovdan i Đurđevdan. Leto i zima je bila. Leto i zima. E sada, epske pesme govore o tome je puno Jacanović pričao i tako dalje. Ali hoću da vam kažem jednu. Znači, 1508. Jevrejska era je počela 3760. što je 1748 godina kasnije. Ta razlika od 1748 godina je razlog što mi ne znamo svoju istoriju. Razumete? Jer ne može ništa da bude, mislim, oni su povukli za bradu Boga kako mi da budemo stari kalendar, pa ne ide, pa ne može to tako. To je što si što smo stariji, to je što si. Da smo mi mlađi, imali bi sva bogatstva i sve lepote ovoga sveta i tako dalje. Idemo dalje, to je moje lično mišljenje. E sad govorimo o luku, o ovom luku i on pokazuje, gledajte ovo, ovaj znak se zove galakte, znači samo ja ću vam reći šta je novo utvar rekao, ovo ne, ništa nije novo. Znači, najveće je tamo gde je nošnje kad budemo povezivali nošnje. Znači, ovo sve znam. Osim za četvorovodne krovove, svaka čast za to, slažem se u potpunosti, podržavam. Ovako, idemo dalje. Galaktički luk, znači Filipović na svojim knjigama koristi ovo kao svoj. Ovo je luk, a ovo su tačke preseka dve, Mitrovdan, Đurđevdan ili Đurđevdan, Mitrovdan. Ok. Kako se utvrđuje poimanje godine? Postoji pločica koja je skoro prodata. Znak koji, to je to gore, taj galaktički luk je znak koji, on ne kaže to. Od Svetog Save i od Zakona pravila, 13. vek do kraja 18.
Znači, u tom periodu se koristio. Ali vidite, ovde ima i različite varijante. Dobro, nebitno je. Idemo dalje. Luk, energija meseca koja dolazi do Zemlje, upravo te dve tačke. Plava linija je južni pol, je, crvena je severni presek, te dve linije označavaju pojem za godine. Dobro, rekla sam vam za galaktički luk. E sada, samo malo. Sad, šta bi po njemu bili dokazi? Mislim, ja sam držala kurs o kalendaru. Znači, ovo smo sve pričali na nekoliko predavanja. Jedna od dokaza je mala kula Smederevska u Smederevu, Smederevskog grada. Srbi imaju najstariji kalendar. Ok, u ovom delu sveta, vjerojatno. Jer ne znam koji su ono majanski i ostalo, nisam proučavala. U tom smislu niti sam indijske. Jer oni imaju neke ogromne cikluse. Ali za Evropu, apsolutno, za, ajde da kažemo, Užu Aziju, za Evroaziju, jel? Znači, šta piše gore? Despot Đurač podigao 6938. originalne, ali su originalne opeke, to su proverili, i ugrađene u toku dizanja kule. Plus, dalje, spomenik koje je despot Stefan podigao svom ocu, knezu Lazaru, koji je poginuo 1893. Zatim, kralj Milutin podigao crkvu u Studenici 6822. Tu se samo ta godina spominje. Nema gregorijanskog kalendara jer je došao kod Srba u 19. veku. Studenički, dobro sad njih pokazuje, studenički tipik je jedno od najstarijih pominjanja brojanja godina kod Srba je 1195. Po našem, po današnjem, jednako 6703. Ja hoću da vam kažem jednu stvar koju sam videla, koju sad više ne može da se nađe na internetu, ali znam ljude koji su to sklonili. Na crkvi, ja mislim u Mušutištu, da je natpis nije 5500 i neka, nego nešto 1500 godina stariji. Znači neka 7000 i tako dalje. Znači 6000 i neka da počinje naš kalendar. Znači sve je ovo fluidno, sve je ovo otvoreno, sve ovo treba istražiti. Znači mi ga zovemo vizantijskim kalendarom. Kad sam pitala ljude na konferenciji, svetskoj konferenciji o vizantologa, koja je bila pre par godina u Beogradu, niko nikad nije čuo. Ja kažem, pa jel ćete govoriti, ali imate kao separat, ali imate predavanje o kalendaru, kao kakvom kalendaru. Znači, to, ja ne znam, izgleda kod nas da, mada ne volim kažem kod nas, to sam vam zabranila, što je veća laž, mi lakše poverujemo. Mislim, a najviše poverujemo da kad se mi blatimo i mi kao skromni, hoćemo da promenimo. Ajmo dalje. Znači, sad spajamo sve. Znači, ovo vam je kosmos, ovo su vam vinčanski znaci i ovo vam je od pre 100 godina košulja, šta li, sad ćemo da vidimo šta je. Znači, genijalno. Ok, jaka veza vinčanski, znači, da zaključim, idemo i dalje o godini, ali, znači, moramo da dokažemo postojanje te godine. Razumete? Jaka veza vinčanskih simbola sa konstelacijama zvezda i sazvežđa. To mi se sviđa ta teza i mislim da je treba produbljivati. Jako mi se sviđa. Dobro poznavanje, a oni su imali dobro poznavanje astronomije. Ovo je najvažnije. Kako na nebu, tako na zemlji. Ja mislim da smo, da je to bio princip o kome su naši stari, kad kažem stari, mislim na praistoriju, a može da se primeni i kasnije, naši stari su živeli kako na nebu, tako na zemlji. To je ona simetrija gore-dole. Apsolutno, potpuno sam ubeđena u to. I znači, svi ostali su kasnije za svoja tajna društva, krali i tako da. Ajde, nećemo. Bićemo pristojni ovo. Pa sad ovo. Znači, kako na nebu, tako na zemlji je priča koja potiče iz naše najranije praistorije. Tajni kultovi to koriste, hrišćanstvo je samo poslednje u nizu. Jel? Gledali su nebo i preslikavali ga. Da, još sa kugle sa Lepenskog vira, one tajanstvene kugle. Pričat ću o tome koliko god hoćete i koliko god može, sve što može da se kaže ću da kažem na mom kursu o Lepenskom viru za 2-3 mjeseca počinje. Da znate, najavno. Fanfare. Božije ruke. Božije ruke, samo da vidim, pa da.
To se zove, evo to ovo izgleda, to mi zovemo ruke Boga, mi koji se bavimo staroslavcima i to. Znači, ruke Boga, starim Slovenima. Ovaj deo. To su, kao sa pet prstiju, su prvo otkrivene na vinčanskim figurinama iz delama. Znači, kad se tako nešto kaže, onda mora, ne mislim on, na ovom predavanju, naravno, već je previše stvari rekao i hvala mu. Ne. Nego svaka ova teza mora da se razrađuje. Ja sam krenula, jedan dan sam izgubila tako što sam htela da skeniram još 50 fotografija, onda kao, čekaj, pa ti ćeš da pričaš 3 sata o predavanju koje je trajalo sat i 14 minuta. Kočnica. Znači, sve mora da se pokaže crno na belo. I ima šta da pokažemo, Bogu hvala. Dole, košulja iz Knjaževca, rađena 1920. su identične ruke, predstavljaju zaštitu Boga. Ovo je strašno važno. Jer nama je jako teško da razumemo motive. Mi možemo da ih vidimo, pa mi ovo liči, ali da razumemo, znači, predstavlja zaštitu Boga. To mi je fantastično. Evo, ovo. Ovo vam je zaštita Boga. I zato se javlja. Genijalno. E sad celu stvar vidimo i upoređujemo ga sa vinčanskim žrtvenikom. Ovo se ne zove izlomljeni, zove se uglasti zvanično. Ajde, uglasti ili izlomljeni meander, to je ovo. To je ovo. Ima još jako mnogo, ali ajde. Dole je ista košulja Knjaževac. Meand je sada. Sada ide teza koja mi se sviđa. Meandar vezan za porođaje i zaštitu porodilje. Dobro, meni se čini da ćemo malo kasnije još o tome. A sad se vraćamo na dokazivanje godine i kako se te godine pišu slovima. Da vidim. Dobro. Možemo sad ovde negde da završimo, samo da vidim dokle smo došli. Ajmo, samo ćemo još ovu partiju i onda završavamo. E sad, šta je ovo? Ovo je najvažnija stvar. Od svega. Najvažnija. Svako slovo ima svoju brojčanu, kod nas u srpskom, ima svoju brojčanu vrednost. Znači, to je apsolutno najvažnija stvar. Ali iz više razloga, na šta je on mislio? Kaže, slovnim oznakama obeležavanje godina, kad je talasasta linija iznad slova, recimo ovo što liči, ajde, na i, kad je samo i, onda je i, čitaš ga normalno kao slovo. A kad ima talasastu liniju iznad, onda označava broj i ovo i sa linijom ovom iznad je 8. Razumete? I sad svako od njih. S tim što ne ide 9, 10, 11, nego onda idu desetice, pa posle 90, 100, pa idu stotine, 200, 300, 1, do 900. A imamo i kombinacije. Samo da vidim, da. I 10. Evo vidi. I kao crtica jedna liči na latinicom i, to je 10, a ovo kao ćirilicom i je 8. I 18 je prvo, kažem, 8, pa 10. I to je sad 18, ali celo je jedan broj, razumete? I sad, kako se piše? Dalje. I sad, šta je poenta? Brojčana vrednost slova. O tome govori Slaviša Miljković, o tome mi je govorio Deretić. To je jedan od dokaza starine našeg jezika i pisma. Konkretno. Znači, kako da vam kažem? Teku slova. I onda govorim o starogrčkom jeziku. Nisam mogla da nađem tu tabelu Slaviše Miljkovića. On je za onaj rečnik srbizmi u starogrčkom. Mislim, stalno govori o tome. Oni su preskočili. Oni, na primer, evo lupam, ne znam koje nemaju slovo. Ako ovo slovo nemaju i sada teče ovako isto starogrčki alfabet, evo ovo 700, na primer, nemaju, dolaze do 600 i sad im je ovo ovde sledeće slovo. Oni ga neće označiti sa 700, nego ga označavaju sa 800. Ostavljaju rupu u ovom brojenju.
i nastavljaju 900 i tako dalje. To znači da su oni to preuzeli iz starijeg sistema pisanja, starijeg slovnog sistema, brojčano-slovnog sistema. Razumete? To kad spomenjem, znači to je razradio Miljković za starogrčki. Ali kad je Deretić bio, ne znam, u Moskvi i onda je on rekao, ne znam, neka akademija tamo, svoj rad je podneo i oni su mu ga saslušali. Kako je beše bilo? Saslušali su ga i onda su pitali, dobro, mi, nama treba dan, dva da razmislimo, da vidimo da li ćemo prihvatimo vaš rad, koji su vaši dokazi. I on je ovo dao kao dokaz. I oni su ga prihvatili, razumete? Znači, ovo su poznate stvari, samo treba da ih osvetlimo i osvestimo, što bi ja rekla. Ja samo da vidim dok le ćemo. Evo, samo ćemo dovte. Evo, dovte ćemo. E sad ovo. Ovo su ligature sanskrita, a ovo, e sad, ovo nije vinčansko pismo. Vinčansko pismo je nešto 28-30 znakova, ali postoji skup znakova, ajde da ih tretiramo kao slova. 28-30 slova među ovde se one nalaze. Ali sve zajedno ima mnogo više znakova sa keramike. Razumete? Recimo, ovo nije, evo vidite moj kursor, ovo nije slovo, ali je znak koji se javlja u vinčanskoj keramici. Tretiramo kao skup znakova. O tome je Antić govorio, polazni skup znakova, ne mogu, imala sam o vinčanskom pismu. Vinčanski znak je pismo ili ne, mi se zove kurs, već danas sam pričala sam o tome. Ok, o čemu se radi? Dobro, dokaze starogrčke. Levo su ligature sanskrita, poređenje sa znacima iz Vinče, 80-ak, nije, znači, znaci su. I kaže da su slični. Dobro, gledajte to posle. Ovo je vinčansko pismo, žuto su označeni simboli upotrebljavani na hlebovima u istočnoj Srbiji. Ponavljam, ovde je greška u ovom natpisu, ovo nije vinčansko pismo. Ovo su vinčanski znaci sa keramike. Jedan deo ovih znakova pripada pismu vinčanskom, ali nisu. Ali je dobro ovo poređenje. I šta kaže, samo malo, podudaranje vinčanskih znakova sa znacima na obrednim kolačima, odnosno hlebovima u istočnoj Srbiji u 19. veku, onima koji su namenjeni mrtvima i slavi. Dobro. I sad samo da vidim, ja imam... I sad, evo neki od tih znakova, ne znam da je to trebalo da je možda ranije. Dobro, dovde ćemo da dođemo. Evo, ovo nam je poslednji, samo da ja obeležim, samo malo. Samo hoću da kažem jednu stvar. Ja imam problem sa dva hleba iz Vinče, ukrašena su. Oni su naduž, kao ovalni su ovako, kao današnji, ono, ruski hleb ili kako. Ja imam problem zato što po meni apsolutno imam osjećaj da to nije obredni hleb. Ako je obredni hleb, mora da bude okrugli. Mogli su oni za svaki dan za neke potrebe da prave različite oblike. Naravno. Ono nešto. Kao umesi od prilike. Pogaču. Ali uvijek bila okrugla. Najčešće je bila okrugla. Mogli su... tako da hoću da kažem da su obredni hlebovi u praistoriji morali da budu okrugli. Zbog sunca i zbog kola. A o tome ćemo pričati uskoro, samo da vidim koliko smo uradili na 56. smo. Na 56. dobro. Ok. Znači, uskoro nastavljamo, morat ćemo, naš pozdrav, morat ćemo drugi deo, zato što ja ne umem to ukratko da vam objasnim.